Veliki pozdrav, dobrodošli u specijalni izveštaj, specijalno izdanje koje ćemo svakog dana dok traje svetsko prvenstvo u fudbalu raditi za vas. Kada bude igrala Srbija i kad bude igrala neke utakmice koje imaju veću težinu, radit ćemo i neke specijalne stvari o kojima ćete vidjeti kada dođu na što će da liče, ali u svakom slučaju otvoreno je svetsko prvenstvo, najkontroverznije svetsko prvenstvo u istoriji fudbala. Organizacije poput Amnesty International 2021. godine u izveštaju rekle su da je prilikom gradnje ovih stadiona 15.000 radnika iz Bangladeša i tako dalje sličnih zemalja umrlo od vrućine, umrlo od raznih drugih posledica. Klima je takva koja je bio recimo u Sharm el-Sheikhu i tako dalje, to je neko poređenje, pa postoji taj vazduh koji dođe iz tog dela sveta Saudijske Arabije, tokom noći je 45 stepeni, ne može se živi. Sad zamislite, imate klimatizovane stadione koji mogu da se zatvore gore, da budu potpuno zatvoreni objekti. Vrućina je tolika da svetsko prvenstvo sa zatvorenim stadionima i klimatizovanim objektima unutra nije moglo da se drži tokom jula i avgusta. A onda neko je ne bio u klimatizovanom stadionu, nego je na toj temperaturi nosio šlem i radio građevinske radove, tako da kontrateža svemu, svim vrednostima emisije Dođite na stadion je ovaj mundijal, jedna bruka za ljudski rod i bruka za FIFA, koja je prosto onako, evo sad, tolika da bivši predsjednik Sepp Blatter ima potrebu da se pospe pepelom dodatno zbog svega toga. Tako da, to je otprilike to. Na početku to prvenstvo isto obeleženo, zabranjeno je alkohol na utakmicama, što u nekim evropskim zemljama postoji. Dakle, nije to ništa sad samo po sebi. Možda to pogodi Nenada Bjekovića posebno u tim bezalkoholnim zemljama. Ne znam koliko će dugo da izdrži tamo ako Srbija prođe grupu i tako dalje. Bojim se da se ne vrati u Srbiju, pošto su ovi u Kataru prilično striktni. Razmišljam, tamo su oni striktni oko tih krađa i čuda i tako dalje. Takvi ljudi koji su navikli da kradu u srpskom fudbalu, recimo taj Zvezdan Terzić da je otišao u Katar, ne znam da li bi se vratio, tako da je dobro što nije predsjednik Saveza. Da je otišao ovaj Nedimović, on bi recimo ove kamile bi napravile stampedu, one bi, kad bi čule šta je uradio kravama ovde u Srbiji. Tako da, generalno gledano, zanimljivo je otprilike ovo počelo. Svakog dana, na kraju dana, na kraju poslednje utakmice, radit ćemo ovako jednu emisiju koja će se baviti izveštajima sa utakmica koje su tu, da ne bi pravili za svaku ponaosob. Tužno deluje da zaista ovo prva utakmica. Iz aviona se vidi da Katar nikad ne bi igrao svetsko prvenstvo da nije domaćin. Publika koja je napustila ogromnim delom, kad pogledate kraj utakmice, ta tribina koja je bila krcata i tako dalje, poluprazna. Dakle, to što nije fudbalska publika, niti publika navikla da razume da je eto, Katar jedno to bez veze ispucavanje i sad taj Montari, kako se zove igrač koji je šutno, oni su ni krivi ni dužni mogli da daju jedan gol i da još jure i nerešeno. Dakle, to je publika koja je kad videla 2-0 na poluvremenu velikim delom napustila prvu utakmicu svetskog prvenstva. Beograd ima 2 miliona stanovnika i grad koji ima eto 2-2,5 miliona stanovnika, ne znam koliko stadiona ima i ceo svet će da se nađe u njemu i tako dalje, svi navijači na jednom mestu, ne znam koliko reprezentacije, znači jedan eksperiment koji je neoprostiv. I ova utakmica je to pokazala, dakle Ekvador, onda ta grubost tih igrača Katara i tako dalje, jedno 2-3 žuta kartona na ivici crvenog kartona. Dakle, onako jedno otvaranje koje onome ko želi da vidi, mislim da govori sve. To uopšte nije priča o tome da u tom delu sveta ne treba, ili da u arapskom svetu ne treba da bude svetsko prvenstvo. Postoje zemlje poput Egipta, poput Alžira, poput Tunisa, poput Maroka, taj prosto deo sveta koji je doneo svetskom fudbalu puno toga i
velike zemlje, zemlje koje, evo, recimo, samo kažete Mo Salah i tako dalje, dakle, koji su izbacivali iz svetske zvezde futbala. Ova priča, mislim, sa Katarom i sa, dakle, tim nasilu kupljenim svetskim prvenstvom, dakle, to je onako, dakle, nije uopšte pitanje, dakle, posle Rusije trebala je Amerika, Amerika je dobila sledeće svetsko prvenstvo, dakle, uopšte to nije pitanje sad pravljenja neke lažne slike, kampanje protiv nečega, mislim, zdrav razum govori da je ovo svetsko prvenstvo na pogrešnom mestu. Zanimljivo je da je u sred sezone, pa ne može da se kaže da su igrači umorni, mislim da je to potpuno glupo i potpuno promašeno, sezona je tek počela. Dakle, prvi deo sezone je u pitanju, nemaju od čega da budu umorni. Oni bi svakako da nema svetskog prvenstva u novembru i oktobru, u novembru i decembru igrali utakmice grupnih takmičenja i evropskih takmičenja i prvenstva svojih zemalja do, razumete, u Engleskoj se ne prekida i to, na novu godinu se igra fudbal i tako dalje, tako da u tom smislu bi trebalo ovo prvenstvo bude zanimljivo. Ova prva utakmica, Ekvador je obrisao pod sa ovim nejakim Katarom i tako je to otprilike krenulo. Tako da, ništa specijalno kad je reč o veštini igrača reprezentacije Katara. Golman, onako, eto, jednu je odbranio u prvom poluvremenu kao neki vodoinstalater koji je doveden da brani i tako dalje, dakle, ili kao neki, razumete, ono, baštovan, prosto čudesno. Tako da, ja se zaista tim ljudima divim, vidite da se, tolike su to pare da se predsednik FIFA Gianni Infantino, on živi u Kataru, ne živi u Švajcarskoj, ne živi. Mislim, onako, dakle, kupovina najbrutalnija od ljudi koji nisu fudbalski ljudi, nisu orijentisani, razumete, na normalan način. I eto, otprilike, to je to. Vidite, ovo reporter RTS-a glasine da će da kupe pobedu na otvaranju, da će da bude 1-0 za njih u drugoj polovini. Mislim, razumete, uopšte gluposti, ali kažemo, kad ste videli tako nešto ikada, da u takvoj nekoj atmosferi neko uopšte priča o tome da će neko da podmićuje reprezentativca Ekvadora da puste neku reprezentaciju koja nema kvalitet da igra. Dakle, onako, da kažemo, travestija na kvadrat. Tako da, ja bih rekao da od sutra počinje ozbiljan fudbal i da smo ovo odrobijali zato što, eto, smo morali, i da mislim da bi bilo dobro da se posvetimo fudbalu, jer čovek, mislim, kaže vam, cela misija dođite na stadion je bila da promoviše neku zdravu sportsku infrastrukturu, da stadioni žive 365 dana, oni će da razmontiraju pola tih stadiona da ih nema, da razvijaš ekonomiju, razvijaš delove grada i tako dalje, da ljudi bolje žive zbog tih stadiona, neko, ne znam, 15.000 ljudi umre gradeći neke stadione u sred leta, kad ne može se igra fudbal u klimatizovanim stadionima, neko je gradio, mešao beton, nosio cigle, razumete, prosto, onako, dakle, tužno šta je FIFA sebi dozvolila i da najveće svetsko takmičenje se nalazi u gradu neznatno većem od Beograda, gde je valjda, ne znam koliko, 32 reprezentacije sa svim navijačima spakovanim. Tako da, to je otprilike to, a jedino što me brine, to je koliko će dugo Nenad Bjeković da izdrži u ovom bezalkoholnom mundijalu i da nam ne napusti reprezentaciju. Ne znam, pogubili bi se svi, ne bi znali šta će bez njega tamo. Eto. To je to za ovaj izveštaj. Dakle, paralelno sa Dođite na stadion i svim ostalim emisijama koje radimo, svakog dana nakon poslednje utakmice mundijala imat ćemo ove redovne izveštaje i vanredne za reprezentaciju Srbije i za odabrane utakmice koje predstavljaju nešto zanimljivo i nešto poučno. To je to za ovaj izveštaj. Hvala vam na pažnji i prijatno.